mladencima stavljaju venci pobede ili krune na glavu, peva se prokimen pred čitanje psalma, gde je prokimen koji je izvučen iz 20. psalma, gde se peva da je Gospod stavio si im na glave vence od dragog kamenja, život su od tebe tražili i ti si im ga dao. Svedočanstvo pevanje psalama, gde je psaltir kao knjiga koja je u bogosluženju najviše zastupljena i najviše upotrebljena, sada se govori o tome upravo da su ti venci simboli pobede i povezuje se sa psalmom. Tako isto, nakon stavljanja kruna, kada sveštenik blagosilja mladence, tri puta krstom i blagosilja i govori: Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj ih. Takođe je ta rečenica, ta formula uzeta iz psaltira, iz 8. psalma, gde se govori o slavi i časti ljudi. Ceo taj psalm 8. je prožet slavom i čašću, prožet je dostojanstvom čoveka, prožet je pohvalom čoveka, ali kakvog čoveka? Vrlinskog čoveka, čoveka ljubavi i čoveka koji sebe potpunom smislu ostvaruje u zajednici, i taj brak koji je slavom i čašću ovenčan jeste zapravo taj trenutak kada oni koji su tražili život od Gospoda, Gospod im daruje život i oni tom slavom i čašću Hristovom bivaju ovenčani. I zato se psaltir kao zastupa, i prokimeni i stihovi koji se pevaju su zastupljeni upravo tome da se vidi da je brak pre svega ispovedništvo slave i časti dostojanstva čovečanskoga, ljudskoga života i zapravo uvek vraćanje, ali ne samo vraćanje, nego hod ka Hristu, ali ispravljanje u Hristu onoga što Adam i Eva su zaboravili čast i dostojanstvo koje su imali jedno pred drugome i kao zajednica pred Bogom. Brak je sada nova zajednica koja ispravlja taj greh zahvaljujući Hristu, Hristovoj slavi, Hristovoj časti, i dobijajući vence oni postaju pobedni nosioci njegove slavi, njegovog večnog života. Nakon čina venčanja, kada su mladenci venčani, ono što njihov sveštenik koji ih venča može da im poželi da poruči jeste pre svega, iznad svega, da radost koju su u samom činu venčanja doživeli, sloboda koju su u činu venčanja ispovedili, slava i čast koju su u činu venčanja zadobili, venac pobede koji od danas, od tog trenutka zapravo nose, zalog duha koji su dobili da bi ih duh venčao u jedno telo, jeste ono što treba da čuvaju ceo svoj život. Kada pričamo o obredu i samom tajni braka, uvek govorimo pre svega da je brak lika Hrista i crkve, da je brak jedan zato što je Eharistija, to jest crkva je jedna i Hristos je jedan, i nevesta i ženik su samo slika Hrista i crkve, i apsolutno to jeste istina vere, ali znamo da živimo u vremenu kada ipak privremeno i trenucima projavljujemo to buduće carstvo na Evharistiji, i ono što jeste teško jeste podvig zajedništva za nas hrišćane i za čitav rod ljudski, jeste zapravo teret izdržati u tom podvigu dobre volje. I sveštenik može da im poželi i da im poruči zapravo da u svakom trenutku kada im se desi, da li neki nesporazum, da li neka razmirica, da li upadnu u greh, da li u neki vid iskušenja, uvek iznova razmišljaju o tom budućem carstvu, ali sećajući se toga trenutka kada su zadobili blagoslov od Boga, da budu jedno u drugome i da žive zajedno. Tako da zapravo podvig braka jeste čuvanje blagodati koja čini dvoje jednim telom, i trajna molitva i poverenje koje su oni imali da bi sačuvali zalog duha i da bi oni ušli u radost Gospoda svoga.
Amen.